Pa mi smo pokušavali 3 godine da budemo u sali i da otvorimo normalnu debatu i dijalog kako sa ministrima, tako i sa poslanicima vlasti. Nažalost, oni ni jednog trenutka nisu pokazali da su spremni da odgovaraju na konkretna pitanja, da se drže Poslovnika i da Skupština bude mesto za demokratsku raspravu. Ja nisam dobio nikada do sada odgovore ni na jedno jedino pitanje koje sam ministrima postavljao kada su dolazili u Skupštinu da odgovaraju na poslanička pitanja. Postavljao sam uvek značajan broj pitanja, nikada nisam dobio odgovor ni na jedno, osim salvi napada, uvreda na opoziciju, na mene lično, zamena teza i naravno to se pokazalo da nema nikakvog smisla da sedimo tamo. Pa ako neko misli da sam ja batinaš, oni to meni nisu smeli da kažu kada su ulazili ovde u hol, ali su sada hrabri da tamo u sali ispred svojih poslanika govore sve najgore o nama. Dakle, sada ministri iz vlade odgovaraju poslanicima vladajuće koalicije. Tamo nema ni jednog jedinog opozicionara danas, ni Šešelja, ni Čede, ni Čanka, koji znaju da sede tamo. Danas su sami sa sobom i to pokazuje sav besmisao rada ovog parlamenta i krajnji trenutak da se parlament raspusti, da se raspišu izbori, da se dogovorimo o izbornim uslovima i da svi zajedno kroz neki period po zahtevu i protestanata koji širom Srbije danas protestuju izađemo na fer, demokratske i korektne izbore uz određene uslove o kojima se moramo dogovoriti. Naravno da jesu, zahtevi su da se u periodu od 6 do 9 meseci raspišu izbore. Naravno da hoćemo izbore, ali ne izbore kao što su bili do sada pokradene i falsifikovane izbore. Hoćemo fer, demokratske izbore, izbore koji su praznik demokratije i hoćemo sve ono što traže stotine hiljada ljudi širom Srbije. Pa u periodu od 6 do 9 meseci kada se dekontaminira ovo političko stanje koje je napravio Aleksandar Vučić sa svojom vlašću. Dakle, prvo da se usaglasimo oko toga kako treba da izgledaju izbori, pa da onda izađemo na te izbori, pa ko je bolji neka pobedi.